Filozofija na dubokim mestima. Postaću ne Tolstoj, no nešto mnogo gore. Jedem, pišem i ludim od toplog svoda. Ko još nije filozofirao nad morem? Voda. Ko vrag ljut beše okean prošlo veče, danas golubica na jajima pun smirenja. Kolika razlika, sve teče, sve se menja, a ima voda svoje vreme, plima oseka, jedno po jedno. Samo kod steklova voda ne izlazi iz teme. I to je nepravedno. Crknuta riba, usamljena sred vode, oslomljena krilca peraja traga. I pliva tako i ode vrag. U susret trom pokinog tela, brod iz Meksika, a mi tamo sada. Drugčije i ne može. Podela rada. Kažu kit. Može biti. Vrsta ribljeg, jednog, trostrukog obima. Samo kod Demljana brci su s polja, a kit ih unutra ima. Godine galebi. Poređaju se i u more se zariju, kljukajući se ribom nemilice, pa se sakriju. U samoj stvari, gde su te ptice? Ja sam se rodio, sisao isprva, živeo, radio i starost će doći. Evo, život kao Azorska ostrva će proći.